Jako nam je drago što smo danas imali prilike da kao Tiger kompanije ugostimo gospodu iz organizacije slobodnih zona Dubaji. I da pokažemo iz Dubaja, tako je, i da pokažemo deo onoga što mi možemo da radimo kao Tiger kompanija. Oni su danas obišli Tiger obuću, videli naše mogućnosti i nadamo se da ćemo imati mogućnosti da proširimo našu saradnju.